Ovo šta ću ovo sad da radim, ovo? Pa sad ću ovo, imam ovo testo i imam onaj paradajz sos. Paradajz, ovaj sok. Ću napravim one. Napravit ću one, bre, ovo. Štapiće, od testa, imam od 2 dana testo, i štapiće i sos i tako ću da ih umačem ovo. I tako, da. Pravio sam i špagete. To špagete ne treba da proceđuješ nikad. Samo i kuvaš i on ispari voda i ti posle sipaš ovaj sos i čao. Još bolje. Cool dance. Pa ko je ovaj Michael Jackson? Michael Jackson to je ovaj Hollywood. Znači to ideš na casting i oni izaberu. Tu se prijavi 50 takvih ljudi. Prijavi se 50 takvih ljudi i oni izaberu jednog crnca, jednog belca istog. I onda izaberu iste ljude. Izaberu ove iste ljude i to. Tu sad ne može oni da puste opet te hitove. Pa to se pojavi jednom u 50-100 godina ovo. Tako hitovi i slični takvi ljudi. Da.